Dobroveče, dobrodošli. Evo, danas imam baš priliku, ovo je sad kao svetska premijera. Tran! Danas, Evropski dnevnik, 11. izdanje, specijalno, evo, specijalna promocija, gosti, razgovori, influenceri, video sadržaj, klipovi, znači, Evropski dnevnik 11. put u Srbiji, jedna vrlo zanimljiva publikacija koja ne samo što informiše prvenstveno mladi ljude o Evropskoj uniji, o mogućnostima i prilikama koje im Evropska unija pruža, ali isto tako ih upoznaje sa osnovnim institucijama, zemljama, članicama i nekako jedan dobar, jednostavan način da saznate fact-checking o Evropskoj uniji bez predrasuda, bez nekih, kažem, čudnih ili neproverenih informacija. Korona prisutna kao i u drugim delovima našeg života, dakle, danas nemamo masku pošto je ovaj sastanak online, ja bih naredio s ovim mladim ljudima, volio da se družim uživo, ali eto, okolnosti su takve da ćemo danas razgovarati o novom evropskom dnevniku i konkursu Evropa pa i ja, koji takođe pokreće delegacija Evropske unije ovde u Srbiji. Naši sagovornici su Milan Ilić, nije što je Ilić, nego što je Jasrštajn. Milane, ćao, ti si u Novom Sadu. I evo, kažu, mladi influencer, ne znam koliko voliš taj izraz da te tako zovu, ali dobro, to je... Da. Mislim, danas svašta može da se podvede pod influencer, ali jedan od prvih, ja mislim da ste vi onako... pioniri sa Jasrštajnom, tih ljudi koji su postali poznati baš putem YouTube-a i društvenih mreža, je li to sad neki rođendan i vama? Pa juče je bilo 11 godina kanala. Pa vi ste, znači, ko Evropski dnevnik, 11. izdanje. Da, isto, isto. E, baš ti vršnjaci, evo. Vidiš, da. Milan je radio jedan vrlo zanimljiv projekat, jednu predstavu koja se zove Povuci, potegni. I ovde je i dama sa nama danas, Lea Jeftić, ona je koautor i glumica iz ove predstave i snimač dramskog studija Sanjari u Somboru. Trenutno je Lea, čini mi se u Beogradu, po namaštaju rekao bih, ali ti si u nekoliko gradova aktivna si i ti ćeš nam govoriti o svojim iskustvima. Zdravo, dobrodošla. Zdravo. I iz Kraljeva Strahinja Milićević je srednjoškolac, odnosno to sad maturant, tako da bih, Strahinja, zdravo. Dobre, ti si če... jedan od pobednika konkursa prošlogodišnjeg i osvojio si i nagradu. Doduše, putovanja nije bilo zbog korone i ovih uslova kakvi su, ali konkurs predviđa u stvari putovanje kao nagradu. Govorit ćeš nam o svom iskustvu i o svom radu koji je jako zanimljiv. Čujemo se, vidimo se dobro, kod tebe je gamerska atmosfera, koliko mogu da vidim. Jeste, jeste. Na samom početku ovog našeg razgovora, evo, redi da nam se predstavi u stvari pravi domaćin. Ja sam ovde samo moderator, Dragan Ilić, čao. Nisam influencer, ja sam iz prošle ove Gutenbergove galaksije, sramota me ovih mladih ljudi. Pa će nam se obratiti šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Sam Fabrici, koji nam je pripremio jednu poruku, pa da je vidimo. Dragi učenici i profesori, I'm glad to announce the 11th edition of the Europa Diary, a publication on the European Union for high school students in Serbia. I invite you to read it as an e-book online on our website or to request your personal copy from our EU Information Center. The diary will provide you with new and useful information about the EU, benefits and opportunities for you personally, as well as what Serbia's accession process is all about. This year, like all other in the past decade, we are organized a prize competition, Europe and I, as a part of the diary. This competition is an opportunity for students to express their talents and creativity and will last until the 31st January next year.
The competition is open to high school students of first, second and third grade competing in five categories such as photo, cartoon, video, blog and multimedia format. This year we also want to hear your voice about who is the best and the most creative. From 31st January 2021, you will be able to vote for the winners of this competition. I encourage you to take part in the competition, check out the awards we will be receiving, and vote by visiting the dedicated website. If you take part in this competition and your work gets in top three by the number of votes, a worthy prize awaits you, a trip to the EU when the epidemiological situation permits. Facing these challenging times we live in with COVID-19 pandemic, we are maybe more at home, and this will provide you time to read a diary, learn something new and take part in the competition. So let's make this journey educative and fun. Srećno I budite odgovorni. Good luck. Videli ste I neke od propozicija za ovogodišnji konkurs koji pokreće zajedno sa Evropskim dnevnikom, takođe 11. put, Evropa I ja. Svi detalji konkursa mogu se videti na sajtu Evropskog dnevnika koji je aktivan I postavljen. A evo, čuli smo od gospodina Fabricija predlog kako da korisno upotrebimo ovo vreme u izolaciji. Ja ne znam kako je izgledao vaš susret sa Milan I Lea, vi ste, prosto vaš komad je bio deo jednog šireg evropskog projekta koji se zove European Youth Engagement Network ili INET, I tu ste u stvari I dobili nekako inicijalni moment za pokretanje rad na ovoj ideji. Tema predstave Povuci potegni su predrasude ili stereotipi vezani za Evropsku uniju. I meni je bilo vrlo zanimljivo zato što smo mogli da u toj predstavi vidimo šta o Evropskoj uniji misle pripadnici vaše generacije. Vi ste se, prikupljali ste materijal u stvari od ljudi iz svog okruženja. Evo, prvo ću Leji da dam reč. Samo da vidimo da li je čujemo, Lea, da li ti je mikrofon uključen, samo proveri, molim te. Kako ste pripremali materijal za ovu predstavu? Ciljna grupa zapravo za ovaj projekat jesu takođe bili srednjoškolci. Međutim, nas nekoliko se prijavilo, evo Milan koji je malo stariji, ja koja sam malo starija I još par ljudi, prosto jer nas zanima ta tema I negde se I poznajemo sa rediteljkom, pa je htela da ima, znala je moju pozadinu u tim ljudskim pravima, pa da opet ne bude samo baš vođeno nekim srednjoškolskim praktično neznanjem, jer nažalost taka je situacija da srednjoškolci ne znaju mnogo o tome, nažalost, I ne smatram da je to njihova krivica. I onda smo imali te radionice interaktivnog tipa gde su dve rediteljke, Maja Grgić, Sonja Leštar, pozdrav, gde su nas vodile kroz raznorazne neke glumačke igre prilagođene baš istraživanju I tako to. I u suštini to smo imali, koliko je to trajalo, možda 2-3 meseca? Da, 3 meseca pripreme. Pripreme tipa 2 puta nedeljno, kako smo imali 2 puta nedeljno I tako dođemo, pričamo, radimo, članke čitamo, svako sakuplja materijal od kuće sa strane I eto desi se predstava. E pa Milane, kad si zgovarao ili prikupljao taj materijal iz svog okruženja, svašta si pretpostavljam mogao da čuješ od vršnjaka, jer ovo što je Lea rekla, to je I moj utisak, vi ste mnogo više u kontaktu sa svojim vršnjacima. Na osnovu čega mladi ljudi uopšte stiču svoj ili grade svoj stav prema Evropskoj uniji? Da li su to samo informativni programi, vesti, izjave političara ili su oni raspoloženi da malo tu nešto sami potraže na internetu ili da se sami informišu. Ja imam utisak da li su pasivni u tom prikupljanju informacija, nego eto, to su odjeci neke priče koje uglavnom u mediji.
Pa naravno, to je takako prisutno, eto i u moje branši, ovo što radim jeste eto, online neki sadržaj, uglavnom se mladi informišu tako što pročitaju naslov od nekog članka ili čuju od svog drugara ili ukućena kako je pročitao naslov od nekog članka i ne informišu se dovoljno, nego uzimaju eto, stvari zdravo za gotovo i misle da ih se ne tiče. I poenta same te predstave jeste da mladi shvate da se njih tiče i da krenu sami da razmišljaju i da sami prikupljaju informacije, da prepoznaju ako su neke informacije lažne, da grade svoj neki stav i da eto, utiču na svoju okolinu. Nismo uopšte ovom predstavom hteli da nametnemo neki stav, nego da pokrenemo razgovor, zato i na kraju predstave je taj naš neki monolog postao dijalog, gde smo zajedno sa publikom isto razgovarali o tome da li su za Evropsku uniju, nisu, zašto, da li ima neki plan za budućnost i uopšte da li su euroskeptični. Ja eto nisam uopšte znao šta znači euroskepticizam dok nisam krenuo sa predstavom. Prvi put sam se eto ja informisao, tako da sad mogu da stupim eto u razgovor sa svojim vršnjacima i sa starijima da mogu da doprinesem na neki način. Da, upravo to i što mislim da jesu oni pasivni, ali kao što sam rekla, ne smatram to potpunom krivicom mladih, jer upravo to ti čuješ na vestima, Vučić pregovara u Bukureštu, šta to znači? Mislim, nemaju prosto dovoljno informacija da bi rekli sad ću da vidim da se mene ovo tiče. Mislim, ja ne znam koja, imam 28 godina kad mi kažu pregovori u Bukureštu, pa daj da čujem šta su ti pregovori, šta se tamo razgovara. E s te strane, mislim, i to naravno pričali smo dosta sa srednjoškolcima, uvek su i nastavnici i roditelji, ma ne, nemoj o tome, samo dalje od politike, to je loše i tako negde ih i odaljavaš od te teme kao nužno loše što nije. Ja sam imao retku priliku da vidim snimak predstave. Ja se nadam da će ona u nekom formatu uskoro biti dostupna i šire publici, da ćete je zakačiti negde, da ona može se pogledati. Zanimljiva je, čini mi se da ima vrlo nepretenciozno je taj edukativni deo. U prvom delu vi govorite i o istorijatu Europske unije i nekim činjenicama vezanim za nastanak i institucije i razvoj Europske unije, a onda se suočavate i sa svim tim predrasudama, stereotipima, pa mislim nešto slično kao i sa situacijom sa koronom. Mislim, kao što smo čuli, najneverovatnije fake news vezan za koronu, a svakog dana smo bombardovani kod tom pričom oko korona. Isto tako mi se čini da je Evropska unija neprekidno tema u medijima. Evo ja kao neko ko je u ovim klasičnim medijima, moram da kažem da je meni uglavnom sramota na koji način mediji izveštavaju o većini najvažnijih stvari u našem društvu. Evropska unija je jedna od njih. Evropski dnevnik je između ostalog zato čini mi se, znači ako oni u telešopu, i zato mladi evropski dnevnik. Dakle, ovde imate ne samo činjenice o tome, ono, kad gledam slagalicu, pa kao, jao Bože, koliko ima stanovnika beše ova država, sad tu mračnu statistiku vidim uglavnom ono koliko ima novozaraženih, koliko ima, ne znam, to je sad neko novo upoznavanje komšiluka iz jednog morbidnog ugla. Dakle, ovde se sada objašnjava kako funkcionišu i institucije Evropske unije, kako funkcioniše ceo taj sistem i onako, to je u stvari jedna dobra stvar koja nam govori o tome na koji način se donose odluke, na koji način se raspravlja o stvarima. Mislim da jedna od stvari koje je vaša predstava donela na dobar način jeste činjenica da bilo da ste za ili protiv, bilo da ste eurooptimisti ili europesimisti ili skeptici, ono što pruža okvir Evropske unije to je dijalog, to je mogućnost da vi razgovarate sa različitim stavima i vaša predstava je, čini mi se, evo sad ću da budem pozorišni kritičar, ona je dobar priručnik u tome kako izgleda dijalog o nekoj temi, ljudi koji se ne slažu o nekoj stvari. Mislim da je to možda i njena najveća vrednost, tako da ću sad zamoliti našeg kolegu Dejana, koji je kao reditelj ovog našeg predstavljanja i Evropskog dnevnika, da pogledamo jedan insert iz predstave Povuci, potegni, a vi ćete mi posle objasniti kako je predstava dobila ime.
danas kada imamo zajednicu za ugaličenje, evropsku zajednicu za atomsku energiju i evropsku ekonomsku zajednicu. Ove 1992. godine u Maastrichtu osnivamo politički entitet Evropsku uniju između 12 zemalja potpisnica. Belgija, Italija, Luksemburg, Holandija, Nemačka, Francuska, Grčka, Irska, Danska, Portugal, Španija. Ujedinjeno kraljevstvo. I osnivamo politički entitet koji će se sastojati od tri stupa, a kao krov stavljamo jedinstveni institucionalni okvir. Ovim ugovorom došlo je do stvaranja monetarne unije posredstvom jedinstvene valute. Euro! Ovim ugovorom Evropska unija prerasta u političku zajednicu. Evo, videli ste samo insert, nadam se uskoro i cijela predstava, to morate da obećate, Lea, Milane. Kako je predstava dobila ime? Povuci, potegni. Je li to onako kao trnovit put ka Evropskoj uniji ili... Ima nekoliko anegdotica i događaje koje su na kraju napravili ovo ime povuci potegni i dolaska do samog naslova je baš bilo povuci potegni, zato što uvek kada pitate mlade šta oni misle, pa tu ima puno mišljenja. I onda smo tako razmišljali kako ćemo, šta ćemo. Jedan naslov je bio veoma nama drag, EU, da ne psujem sada, ali jasno vam je zašto to nije izabrano, a isto tako jako zanimljivo da trupa pod kojom mi i nastupamo se zove Držnedaj. Tako da uvek je tu sa trupom Držnedaj, povuci, potegni i jeste negde, oćemo li, nećemo li, cijela Evropska unija je zapravo negde u svojoj istoriji povuci, potegni. Eto. Da, dobro, vi ste tu uhvatili suštinu dijaloga, odnosno tog za i protiv. Ja se nadam da ćete nastaviti sa predstavom takođe, trenutno se ne igra zbog objektivnih okolnosti, jer ste dosta aktivni, ali čim se budu stekli uslovi, pretpostavljam da ćete nastaviti da je izvodite. I kako reaguju srednjoškolci koji dolaze? Pretpostavljam da su oni i publika. Naravno, publika nam je dosta šarena, imamo srednjoškolce, studente, roditelje, penzionere. Nekad nam treba eto par minuta u tom nekom dijalogu s publikom da se malo aktiviraju i da krenu sami da dižu ruke, da doprinesu samom razgovoru, a nekad odužimo taj dijalog na sat vremena. Tako da u svako igranje imamo kompletno novi dijalog i nove neke perspektive. Imali smo komentare i od starijih ljudi koji su rekli da im je žao što oni nisu dovoljno reagovali, nego što su nama eto ostavili ovakvu situaciju. Onda imamo mlade koji postavljaju pitanja po publici, imamo i sam eto odgovor. Naravno, bilo je to pitanje vezano za sam koncept predstave, šta predstavlja ta naša stolica koja stoji sa strane. Kao i sama eto istorija Evropske unije, ali uvek je bilo zanimljivo videti tu neku statistiku, koliko ljudi za, koliko je protiv, koliko eto ljudi se kasnije vrati na drugo ili treće igranje sa nekim kompletno novim stavom. Da, to je jako zanimljivo, zato što mahom i dobijemo iste odgovore kada neko podigne ruku za i kada podigne protiv. Uvek je za zbog bolje plate, posla, ljudskih prava, a kada se podigne ruka za ne, uvek je to znači oduzimanje nacionalnog identiteta. I zato je uvek živo i uvek je novo kada, što je Milan rekao, ti ljudi odu, prespavaju i dođu na neko sledeće igranje i onda opet razgovaramo, aha, sad sledeći korak. Šta znači gubljenje nacionalnog identiteta i da li je to baš tako? I pitanje koje uvek postavimo... Pa dobro, znači... Pitanje koje postavimo jeste šta je... Vaša predstava u stvari... Kaži, Milane. Pitanje koje postavimo, šta je to što mi treba da uradimo da bi nam eto bilo bolje. S tim uvek započnemo taj dijalog. Da, pa prosto reakcije u stvari odgovaraju i onim tumačenjima koje se najčešće pojavljuju i u javnosti, u društvenom životu Srbije, tako da je to jedan lakmus papir.
nekakvog stanja nacije. Vi mu dođete ko neka pokretna anketa za odnos prema Evropskoj uniji, iako najveći broj parlamentarnih stranaka u Srbiji ima ta evropsku agendu i to se ne dovodi u pitanje, ali ono što dolazi ispod toga, to je ono čime se bavi vaša predstava, jeste kakav je taj odnos. I zato mi se čini da je, i da je naročito za mlade ljude Evropski dnevnik dobra prilika, jer se nije predstavljena Evropska unija kao neki ekskluzivni klub, već vi u stvari vidite da je to jedan sistem uređenja, načina funkcionisanja društva, donošenja odluka i dakle sve ono što, o čemu se u stvari najmanje govori kada se govori o Evropskoj uniji, o tome šta znači u individualnom napretku svakog pojedinca, u ovom slučaju mladih ljudi, prilikama za usavršavanje, obrazovanje, putovanje i sve ono što daje priliku za nekakav individualni razvoj, ali i razvoj društva i bolju organizaciju. E ono što, o čemu se najmanje govori, to su upravo te stvari u medijima. Tako da je Evropski dnevnik, čini mi se, dobra prilika da se mladi ljudi informišu. Evropski dnevnik je inače po pravilu svaki put distribuiran u svim srednjim školama u Srbiji. Mladi ljudi mogu da ga i poruče. Plasirana je danas platforma, dakle funkcioniše sajt Evropski dnevnik. Tako da tu možete da pronađete sve informacije. Deo svakog izdanja je i konkurs. Dakle, konkurs Evropa i ja. Sad, kao što ste čuli gospodina Fabricija, 11. put po redu i uslovi konkursa su objavljeni tu na sajtu, ali evo, rok za dostavljanje radova je 31. januar. Imate ceo raspust stvari da dostavite radove i u pitanju su radovi za učenike drugog i trećeg razreda za srednjoškolce, dakle ne za učenike završne godine. Mi imamo ovde sa nama i prošlogodišnjeg pobednika. Strahinja je sa nama, Strahinja Milićević iz Kraljeva. On je jedan od dobitnika, inače 15 tih nagrada se svake godine dodeli u okviru konkursa Evropa i ja. Strahinja, ti si bio jedan od 15 nagrađenih prošle godine. Ja sam pogledao tvoj rad. On je genijalan. Mislim, ti si napravio jednu aplikaciju koja... Samo da vas ispravim, nisam ja u timu sa dva najbolja drugara, Strahinjem Pantićem. Tako je, upravo. To je bio timski rad. Je li bio još neki Strahinja s tobom? Jeste, Strahinja Pantić. Vidio sam da zapamtio su bila dvojica Strahinja, zato što tvoj rad se bavi mojom... Ja sam psiholog, ali priznajem, jedan od mojih najgorih strahova jeste... Kada igrate igricu Tetris, kako će vas one kocke poklopiti, to je onako strah od davljenja, a ti si još tu ubacio i strah od davljenja đubretom, zato što moj Tetris je onako kao recikliranje đubreta, đubre koje nas potapa i pada, mi u stvari treba da ga sortiramo i recikliramo, jedna, može se reći, aplikacija igrica, je li tako? Da, igrica je u pitanju. Kako se zove, malo nam je opiši. Igrica se zove Recikler, koji njena poenta sama jeste, kao što sada rekli, kroz šalu naravno, da u ljudima pokrene tu neku priču o ekologiji, da naročito mladima koji nisu toliko svesni označaju ekologiju, označaju zelenila oko sebe, koji naokolo bacaju đubre i to je malo iskarikirano u našoj igrici. Kao eto đubre pada, mi moramo da ga sortiramo u kante za đubre koje su namenjene za recimo staklo, za papir, za plastiku. I onda svaki put kada mi omašimo komad otpadka koje treba da se sortira recimo u plastičnu kutiju, mi ga stavimo tamo gde je staklo, naša okolina se zagadi. I to je predstavljeno na našoj igrici. Onako slikovito. I tako dođemo u situaciju kao i živimo sad, to je da nam je vazduh u užasnom stanju, ovde u Beogradu. Da, to nam je zapravo i bila inspiracija za tu temu. Bilo je mnoštvo tema na takmičenju, mi smo oba znali koju ćemo, jer je tada bila aktualna tema o zagađenju u Beogradu. Zagađen vazduh, najzagađenija zemlja u Evropi i tako smo odabrali temu. Drago mi je, Strahinja, da smo te inspirisali, da od ovog davljenja smogom nastalo nešto kreativno, svaka ti čast. Hvala. Ja ti želim da imaš to manje inspiracije, ali
I onda ste ti drugari zajedno napravili, da li ste imali nekog mentora, pošto prijava radova podrazumeva individualne radove i timski rad. To naravno, smo, naravno, imali smo mentora. Timu. Jeste imali podršku, jesu vas puštali jednog časova da kad kažeš ono, radimo na projektu, jel mogu sad da ne idem na čas i to? Pa, nisu nas puštili sa časova, to je bio raspust, ali nas jesu oslobađali domaći zarad, to je bio plus. A što se tiče mentora, mentor nam je bio naš razredni starešina Mijo Dragučinić, koji nas ujedno i obavestio o takmičenju i u principu upoznao nas sa njegovim konceptom. Preko njega smo saznali za cijelu priču. E, dobro, vi ste onda preko njega ste saznali, da, dobro. Dakle, samo za ove mlade ljude koji žele ove godine da se prijave, dakle imamo fotoradove, to su individualni radovi, onda takođe jedna vrsta opet savremene naučene komunikacije, blog tekst, takođe individualni, video formati, dužine do 3 minuta, dakle kratke forme, dragi umetnici, nemojte trostotne radove da šaljete, neće ući konkurenciju, strip i karikatura, format B3, individualni, i multimedijalni format, vi ste bili u toj kategoriji multimedijalnog formata. Pa da, to je nešto što takođe, nam jeste. Vi ste bili u tom trenutku treći razred, je li tako? Da, da, treći srednje razred. Škole, kad ste radili ovaj rad. Da, da. I eto, dobro, imali ste tu nesreću da je korona sprečila da dobijenu nagradu, a to je putovanje po zemljama u jednu od zemalja ili više zemalja Evropske unije. Niste mogli da putujete zbog aktualne situacije s koronom. Da. Ti si nabavio neku opremu, kompjuter, znači možemo da očekujemo nove aplikacije i radove, je li tako? Nadamo se. Ove godine ne možete da se prijavite na konkurs, jer ste četvrti razred, ali pobednici ovogodišnje konkurse, eto, planirano je da idu na sedmodnevno putovanje u jednu zemlju ili više zemalja Evropske unije. Rok za prijavljivanje radova, samo još jednom da podsjetimo, je 31. januar. Ono što je novost ovog godišnjem konkursu je da će biti glasanje na sajtu otvoreno od 1. februara do 5. marta 2021. godine, a zatim će se sabirati glasovi koje će ljudi dobiti glasanjem. Kod vas se takođe glasalo, jel tako, na sajtu za rad kada ste osvojili prvo mesto, ali sada će polovinu 50% poena doneti i glasovi žirija, stručnog žirija koji će pregledati sve ove radove koji su dobili najviše glasova. Sve propozicije su na sajtu Evropskog dnevnika, možete s njima da se upoznate, tako da mislim da imamo i ove godine priliku da se... Jesam video druge radove tu, kako su ti izgledali radovi koji su bili u konkurenciji, Strahinja, video sam da je tu bilo vrlo zanimljivih ideja. Pa zavisi, da, u našoj kategoriji jeste bilo zanimljivih ideja, bilo je par zanimljivih web sajtova, par prezentacija, da, lepo su odradili većina njih, a recimo dok sam gledao fotografije one, pošto ja nisam toliko povezan sa editovanjem fotografija, jesam, ali samim slikanjem nisam, i crtanjem naravno za koje nisam imalo talentovan, oduševio sam se, tako da... Teme svim... koje su zanimale, mladi ljudi su takođe... bile zanimljive, to su ljudska prava, ekologija i sve one stvari o kojima su govorili u stvari i Milan i Lea, da sam da ste nabrojali koje su to oblasti u kojima se recimo iNet pojavljuje. Dakle, tu se preklapate sa konkursa, to su teme koje se inače, jesu to teme koje inače najviše zanimaju mlade ljude. Ja nisam sigurna da jesu, ali upravo i to da, mislim da ide od neinformisanja i kako bih to sad sročila. Pa mislim da upravo to, kada govorimo o Evropskoj uniji, stalno se govori kroz medije o tom nekom priznavanju Kosova. Kao to je sad, ako priznamo Kosovo, mi ulazimo u Evropsku uniju. I zato je jako poražavajuće da zapravo političari su ti koji jesu za ulazak u Evropsku uniju, a građani
većina, ne znam koji je procenat, ali tipa 70-30% građani su protiv ulaska u Evropsku uniju. A upravo zato što se ne govori o tim divnim stvarima koje bi nam ona donela, ne nužno sama, trebao bi mi to sami da uredimo u našoj državi da bismo uopšte i pristupili, a to jesu upravo ljudska prava, ekologija, životna sredina i trebalo bi da se više mladi fokusiraju na te teme i da shvate da, da su to od 30 članova, 7 minimum se bavi upravo ovim temama koje se njih lično tiču. Draga Leo, veri mi, sve u tome kako se postavi pitanje. Dakle, takve odgovore možete da očekujete jer stavljate određeni kontekst. Jedna od stvari koja je takođe prisutna u Evropskom dnevniku kao informacija jeste mogućnosti da se putuje i da se mladi ljudi obrazuju, savršavaju van zemlje. Tako da danas, odnosno, ajde da budem precizan, juče je pokrenuta takođe još jedan deo obrazovne kampanje koja prati i Evropski dnevnik i aktivnosti delegacije Evropske unije, a to je EU za tebe, ono što se tiče obrazovanja, pa je snimljeno nekoliko klipova na tu temu. Ja mislim da je trenutak da pogledamo jedan klip koji se zove Dobro jutro profesore i jedva čekam da ga vidim u ovim popodnevnim časovima. Dobro jutro, Andrija. Baš mi je drago što vas vidim. I meni je drago što vidim tebe, samo ne znam čemu toliko oduševljenje. Čast je počeli tebe. Mogu nešto da vas pitam? Kaži. Znate, meni je ovo poslednja godina u školi, upisat ću fakultet. Dobro. Možda negdje inostranstvo, ko zna. I nekako se plašim da će mi sve ovo ovde nedostajati. Andrija, si dobro? Ne, ozbiljno. Nekako plašim se da možda neću naći na razumevanje ko što imam ovde. Aha, znaš šta, ako se budeš trudio, kao što si trudio ovde... A dobro, ne preterujte sad. Ne, ozbiljno ti kažem, bio si ti vredan, da duša na neki svoj originalan način, ali jesi. Ako budeš tako vredan, ako se budeš trudio, bilo da studiraš u inostranstvu ili da studiraš ovde, profesori će te razumeti. Pa da, ali šta ako, na primjer, ti profesori tamo ne budu imali strpljenja kao što ste vi imali sa nama na početku? Evo, ja se sećam koliko sam bio nevaspitan tada i... A jesam. Nisi bio nevaspitan. Ne. A jesam, tad je bilo prva godina, htio sam da se dokažem pred društvom, da budem nešto kao duhovit, sad me sramota zbog toga. Evo, to bude sramota, to je sve uobičajeno. Mada, ima si ti svojih momenata. Znaš, što mi je najoriginalnije što si ikad rekao? Sećaš se kad si dao jedinicu zato što jednu rečenicu nisi mogao da sastaviš? Da. Šta si ti meni tada rekao? Profesore, to što se meni sad izbrkale ove informacije u glavi, to uopšte ne znači da ja ne znam ovu lekciju. Da. Sam bukvalno me sramota svih tih izjava, ali ono, sećam se kada sam mami to ispričao, kaznila me 2 nedelje sam bio bez kompjutera, tako. Sećaš ti kad je u prvom razredu meni Avramović rekao, profesore, školovanje je obavezno, ali ne i učenje. Avramović, pa ko bi njega profesore zaboravio? On je stalno govorio da kao sve te jedinice koje je dobio, niko ih se neće sećati, ali sećamo se vi i ja. Boga mi sećat će se i oni, to svakom detaljem. Biće njemu lepe uspomenete. Pa da, Avramović nikad nije skapirao koliko je obrazovanje neophodno, ona valjda će jednom. Šta se radi, zato smo mi profesori izabrali ovaj posao, zato što je s vama svaki dan, blago rečeno, uzbudljiv. Pa zato sam i hteo da vam kažem nešto dok sam još u ovoj školi. Nekako na početku mi smo vas poštovali kao i sve ostale profesore iz straha, a umeđu vremenu ja sam samo zbog vas zavolao istoriju i samo sam hteo da vam kažem hvala. Jel ti treba da odgovaraš danas, pa me nešto zadržavaš svom priču? Ne, samo sam hteo da... Šta slušaš te? Molim? Šta slušaš? Stvarno hoćete da čujete? Daj mi. Kako vam se čini? Tam je omiljena. A super. Kasniš od čas. A dobro. Polazi. Ajde.
Evo, videli smo klip koji se zove Dobro jutro, profesore, a ovaj, evo, dobar dan ili zdravo, da kažemo i jednom od aktera iz klipa, to je Andrija Jo, zdravo. Kako zdravo, ti? Ćao svima. Evo se, evo, čekaj, to ovo ti je, ovo je bio neki glumački debi, ovaj, kako si se snašao tu? Mislim, inače, ovo ti kad snimaš klipove, za svoju, za društvene mreže, tu si obično sam u kadru, a ovde si bio sa Bosničićem, kako izgleda? E, pa, moram da vam priznam da bilo je novo iskustvo, doduše ja sam i do sad glumio u svojim klipovima, ali ovo je bio prvi put da sam imao ono ispisan scenarijo, da sam morao da pratim, da zapravo naučim tekst šta treba da kažem. Na svom kanalu sam imao dosta slobode, tako da ovde sam se oprobao baš onako ozbiljno u tim glumačkim vodama. I pored Ivana Bosičića to nije bila baš laka ono misija i nije bilo lako opustiti se, ali super je bilo na snimanju, tako da jedno baš super iskustvo. Sad, ovaj, zanima me, ti si ono mlad momak i dosta uspešan u tome čime se baviš. Ovaj, sad, mene zanima, kako je tvoj pogled na celu priču oko Evropske unije? Evo, razgovarali smo o tome danas i sa Milanom, i sa Leom, i sa Strahinjom. Ovaj, tebe prate ljudi iz Srbije, imaš ljude koji su i van Srbije. Kada im se obraćaš, na koji način, jel se pojavljaju uopšte Evropska unija kao tema ili ovaj, to inostranstvo kao tema ovaj, u tvojim klipovima ili je to isključivo samo zabava? Pa, kod mene se do sad nisu toliko pojavljivale te ozbiljne teme, zato što su moji klipovi bili ono više tog nekog humorističkog karaktera i onda jednostavno tu do sada nije bilo kao prostora, ali naravno uvek sam tu da ubacim i neke ozbiljne stvari kroz šalu i da pokažem neke prave vrednosti kroz taj neki humor, ali opet da to ne bude prenaglašeno, zato što ako se publici nešto odjednom kao sve servira nekako naglo, onda publika najčešće ode i ne želi to da sluša. Tako da smatram da treba sve to predstaviti umereno, postepeno, zato što publika nije ni navikla da sluša samo o tim stvarima, bar na mom kanalu. E, dobro, ti sad pazi, ti učestvuješ u kampanji koja se bavi obrazovanjem, to je da. Ovaj, EU za tebe, da. Ovaj, na koji način, ili sad, mislim, jel ti sad predstavljaš neki model mladim ljudima kao, čekaj, pa što ja da idem u školu, mogu da se bavim ovim poslom, da budem sad ko Andrija, šta će mi škola, ili kakav je tu sad pogled, jel imaš tu vrstu razgovora sa vršnjacima ili onim mlađim ljudima koji te prate? Na koji način možeš da promovišeš tu priču? Pa zapravo i ne smatram da dajem takav primer zato što stalno, na primjer, čujem ono, i od starijih i od ljudi iz okoline kao idi u školu kao da bi imao sutradan posao, da bi imao para, da ne bi gladovao i tako dalje, kako se to ide. E, a ja sam primjer koji trenutno i radi i zarađuje, a pored toga ide u školu. Mislim, ja završavam fakultet i to znaju ljudi koji me prate, ja sam o tome pričao i na svom kanalu. Iako ja zarađujem od YouTube-a, od pesama, od snimanja, kampanja, svega, ja pored svega toga idem i na fakultet da bi imao nešto čime ću se baviti sutradan, jer mislim, ovo nije nešto što će, možda će trajati večno, a možda će trajati još mjesec dana. Tako da smatram da nisam taj neko koji daje takav primjer da kao sad može se sve i bez škole. Naravno, može se, ali uvijek je škola to nešto što je sigurno i obrazovanje je važno. Mislim, kao što i kampanja govori, zato sam i pristao da budem deo te kampanje, mislim. A kaži mi, ovaj, što se tiče usavršavanja ili rada, tvoj posao može se raditi s bilo kog tačke na planeti. Mislim, ti možeš da poneseš kompjuter i da radiš svoje, ono, klipove, ovo, dakle god želiš. Da li si nekad pomišljao da možda odiš na, što se tiče fakulteta ili nekog života ovaj, van Srbije? Da li imaš utisak da si dovoljno putao, jel te zanima nešto još unutar Evropske unije od tih programa koji se nude? Pa tako, mislim, putujem ja stalno i po Evropi, a i van Evrope, tako da baš sam ono, baš obožavam, šteta što je sad takva situacija, pa ne možemo ono da putujemo,
ali mislim smatram da je to dosta važno, zapravo vidimo i koje su, kakve su drugačije kulture, a ne samo da se zatvorimo u našoj zemlji i da mislimo da sve ono što je kod nas da je samo to ispravno i da drugo ništa nije ispravno što je izvan toga. Zapravo treba i posetiti te zemlje i vidjeti možda što nešto oni bolje od nas rade, što bismo mi mogli da prisvojimo i da krenemo na taj način da radimo. Što se tiče fakulteta i da li bih otišao iz Srbije, pa da, zapravo čim završim sad ovaj fakultet, ja sam, mislim, planiram da idem na master dalje negde. Izvini, a šta studiraš? Računarsku multimediju, web programiranje, da. Web dizajn i tako dalje. Ali išao bi tamo ne, nisam ni rekao gde, ali zapravo Pariz je grad gde bi išao u Francusku, tako da bih tamo želeo da nastavim svoje školovanje. E sad vidjet ćemo, meni je tamo i rođena sestra, pa je i to malo možda razlog, ali eto, to je nešto što bi možda bilo u budućnosti. E, pa mislim, dobro, Lea i Milan su također tu, slušaju ono o čemu razgovaramo. Milana znaš još iz Jaštrštajna, Lea je također radila sa Milanom predstavu koja se zove Povuci potegni o euroskepticizmu. Da li ti u svom okruženju ili na osnovu reakcija koje dobijaš na društvenim mrežama, na svom profilu, da li bi ti rekao da li su mladi ljudi dovoljno informisani o Europskoj uniji, o prilikama koje im se nude da se tamo obrazuju, školuju, da dođu do nekih novih iskustava, pa da onda to možda primene ovdje kao što si ti rekao, ili imaju neke stereotipe i predrasude? Pa sad ne mogu da pričam, ne znam ja sad kako drugi, što se tiče mojih kao pratilaca i to, nisam toliko ispratio koliko su oni sad za to. Verujem da nisu svi informisani, ali verujem da postoje informisani. Ne verujem da ono kao svi ne znaju ili svi znaju, ali mislim da zbog toga i radimo sve ove kampanje da bismo ljudima što više i tim srednjoškolcima približili celokupnu priču vezanu za Evropsku uniju. Imaju. Ono što ti radiš, također, sretio sam se Milana i Jasništana i evo sad ako mogu da napravim neko poređenje, pošto sam ja otac dva tineđera od 16 i 20 godina, nekako sam pratio tu scenu sa ljudima koji su imali i YouTube naloge i naloge na društvenim mrežama i postavili popularni. Najteže je naći taj način kako da se obratiš mladim ljudima, da im pošalješ neku poruku, a da ih ne odbiješ, da ona nekako njima bude zanimljiva. I to, evo, čuli smo Andriju kako se dovija. Vi ste napravili predstavu, Milan ima iskustva još sa YouTube-a. Je li to u stvari najkomplikovanije? Na koji način da se obratiš toj generaciji? Pa, uvek a da ne ide smarač, da ne kažu. Da. Uvek to uzimam u obzir, radi sad, ako samo uzimam primer naših ovakvog kanala, svesni smo da nas prate i osnovnoškolci i srednjoškolci, tu su i roditelji, čak i babe i dede, i onda gledamo da pričamo tim nekim i evergreen jezikom, da eto svako može da na neki način sebe tu pronađe, i cilj mi je i sve ovo što radim sa predstavom Povuci potegni i sa svojim kanalom eto budućnosti, da razbijem tu neku svest da ljudi razvijaju svoje kritičko mišljenje. I da se sami eto raspitaju, ne samo da slušaju mene ili slušaju neku osobu šta kaže, nego da sami razviju neki svoj stav i da uđu u razgovor i sami da nešto doprinesu. Dobro, mislim da je sad došao trenutak da vidimo još jedan Andrijin glumački nastup. Dakle, Andrija u još jednom klipu koji se zove, samo da vidimo, Znanje je moć, pa ćemo se vratiti našem razgovoru. I see you, girl. Gde si? Ćao. Wow. Kakvi su ovo novi momenti? To, a dobio sam rođendan od... Pa nije ni važno od koga, ti se sviđa. Pa, i ne baš. Ali me podsjetilo na nešto. Ma nemoj, na šta.
A skoro sam čitala da u 4. veku u Evropi postojao običaj da ljudi nose stare vredne rukopise oko vrata. Aha, meni si našto da ložiš. Ozbiljno ti kažem. Verovali su da knjiga može sačuvati bolje od bilo kakvog verskog simbola ili krsta, na primjer, od svakog zla. Verovali su da je moć u knjigama jača od svega. Ma da, to si sad izmislila. Nisam. Tada je bilo malo pismenih, a i obrazovanih ljudi. Pa možeš li samo da zamisliš koliko su gotivno izgledali ljudi koji su nosili knjige oko vrata? Ako mene pitaš kao budale. Pa, kao što ćemo i mi vjerovatno jednog dana u budućnosti izgledati ljudima koji misle da smo mi samo buljili u telefonu. Pa, kako ko? Meni, na primjer, evo, super stoji. A i uz pomoć mobilnog možeš lako i brzo da dođeš do informacija koje te zanimaju. Kao i do onih koje to uopšte ne zanimaju. Pa dobro, ali ako te nešto ne zanima, lako to preskočiš ili odeš na drugi link. Pa, u tom i jeste problem što najčešće ne odeš, nego klikćeš po njemu dok ti oči ne izgledaju. A i onda sve brzo zaboraviš zato što ne uključiš mozak. Osim to što ti imaš pametan telefon, uopšte ne znači da si i ti pametan. Si ti opet cela ovdje samo da bi me prozivala? Jesam. Zato i vi sam s tobom ovdje na svakom odboru. Ne, samo ti kažem da to što nađeš na netu ili Instagramu, obično je daleko od pravog znanja i obrazovanja. No pa često, ali ne uvek. Pa normalno. Ni ja se ne odvajam od moje bebice. Ali se trudim da stvari saznam iz knjiga. Obrazovanje je važno, a znanje uliva snagu. Doduše, to nisam rekla ja, to rekao Gete. Ako ti uopšte znaš ko je bio Gete. I kao nisi došla ovdje da me prozivaš? Pa naravno da znam, Johann Wolfgang Goethe, nemački pesnik i državnik, Faust, Jadi mladog Wertera wow, i to. Wow, baš pet. Ajde, idemo na čas. Jer kao što je Nušić rekao, znanje ima granicu, a neznanje je beskreno, ako ti uopšte znaš ko je Nušić. Evo, vidjeli smo još jedan klip, Znanje je moć, Andrija Jo, i za, kako prilazimo kraju našeg razgovora, sad me ovo jako podsjeća na ono vreme kad smo bili zatvoreni, kad smo imali lockdown, pa ono, sad već i napolju pao mrak u 4 sata, htio bih da čujem vaše poruke upravo onim ljudima, mladim ljudima kojima je Evropski dnevnik prvenstveno namenjen, to su srednjoškolci i to drugi, treći razred, znate sami kako izgleda, prošli ste kroz to, vama je to svežije sećanje u odnosu na mene, hormoni divljaju, šta vas sve zanima u tom periodu, prvi put se smrtno zaljubite i razmišljate o svojoj budućnosti, živite u Srbiji i kakva je poruka, mislim, osim ovih korisnih informacija, mislim da ovdje mogu da pronađu vrlo, vrlo dragocene informacije i da se između ostalog, ako su kreativni, prijave na konkurs Evropa i ja, šta biste im vi poručili i pa nekako onda da krenemo redom, evo daću prvo Milanu reč, pošto on voli da se obraća baš mladim ljudima, nekako mi je to bilo još od jasneštenja, ono, utisak, ono, nemoj nikad da uradiš to ili uradi, molim te, nešto drugo. Šta bi im ti poručio, dakle, da li i na koji način mogu da upotrebe ovo znanje, evo, imaju Evropski dnevnik, to je, da kažem, neki spisak mogućnosti, to je nešto što je potencijalno moguće, a kakva je tvoja poruka njima, šta da rade? Pa baš to, da se sami angažuju i van eto nastave koje imaju u školi. Ova je recimo radionica koju smo imali sa predstavom Povuci i potegni mi je značila, mislim, mogu misliti kako bi mi značila tek u srednjoj školi da sam tad imao tako neki projekat, gde imaš pre svega i timski rad, radiš na nekom projektu koji ti je totalno nepoznat, osjećaš se empametnije, zrelije i stekneš neko novo životno iskustvo gde upoznaš isto ljude koji će ti tu biti onda ceo život. Tako da se što više angažuju, to su te vannastavne aktivnosti gde upoznaju nove ljude, gde ne idu više tim svojim autoputem, već malo prošire svoje vidike. Tako da savjetujem to, da se što više ovako angažuju i da se ne ograničavaju po tom pitanju.
Sada bih zamolio i Leo da mi ona kaže šta bi im poručila iz onoga što sam mogao da vidim nekako, čini mi se da je fokus i tvog rada i sa dramskom grupom i sa ovom predstavom to nekako otvaranje dijaloga, razgovor o raznim stvarima, sučavanje mišljenja. Mislim da kao u Matrixu, ona priča o plavoj crvenoj piluli, dakle koju želite da probate da vidite, da li želite da ostanete u svom balonu i okruženi istomišljenicima ili ste spremni da svoje mišljenje suočite sa nekim drugačijim, bez ekskluzivnog prava na to da bilo vi ili neko drugi bude u pravu, a onaj drugi potpuno u krivu. I molim te, da li... Pa upravo tako, da, u dijalog se i ne treba ulaziti da bismo mi dokazali ili pokazali nešto što znamo i umemo, nego upravo da bismo i saznali nešto novo. To naravno ne znači potpuno odsustvo stava, ali isto tako mislim da je jako loše uzeti stav i zabetonirati ga i nema promene, zato što je sve relevantno, jel? Ali ja eto imam tu sreću da radim sa tinejdžerima, ja ne volim kad ljudi podcenjuju tinejdžere, mislim da su to izuzetno bistri mladi ljudi kojima, kažem, samo treba umeti prići i upravo ja im prilazim najnormalnije kao da su moje godište i kao da znaju i više od mene, a možda i znaju. To je prva stvar. Druga stvar, baš sam, ja sam čitala Evropski dnevnik i mislim da im je to važno u smislu da će tu jasno videti da politika nije nužno loša stvar i da ako se mi ne bavimo politikom, politika će se baviti nama svakako. I zato ne treba biti pasivan i reći, mene se to ne tiče. A druga stvar što je super u vezi sa Evropskim dnevnikom, ima ceo jedan, koliko sam videla, deo o Erasmus Plusu. Mladi ljudi ne znaju što je Erasmus Plus, to je fantastična stvar, ja sam imala sreće, sam proputovala pola Evrope, ono bez nula dinara u džepu, upravo zbog projekata Erasmus Plusa, čije ciljna grupa također jesu mladi ljudi. Sam išla na volontiranje, živjela 5 mjeseci na račun Evropske unije u Belgiji, tako da mislim da treba to poglavlje da otvore i poročitaju i kažu, ej, šta ja mogu da imam od ovoga i mogu da imaju svašta. I negde za kraj, meni je drago, mislim, ja sam isto neka ta generacija koja je zaobišla taj YouTubere fazon i to, ali mi je jako drago što, eto, ja poznajem Milana lično, jako mi je drago, zato što pop kultura i mainstream, zapravo stvari su uvek bile te koje jako lako dopiru do mladih i koje jako lako utiču na stvaranje stavova i drago mi je da, eto, neko kao Milan, sigurna sam i Andrija, ne znam te sad dovoljno, ali pozitivno utiču na mlade ljude i upravo ih uče o lepim vrednostima. Eto. E, hvala ti, Andrija, eto, samo pošto ti imaš, eto, kontakt sa velikim brojem mladih ljudi koji te prate. Da li su mladi ljudi otvoreni za dijalog i za prihvatanje različitih mišljenja? Da li tu možeš da recimo kroz argumente ili prepisku i njihove komentare vidiš da neke stvari mogu da promene, neke stavove mogu da promene? Bilo o čemu da se radi. Pa ne znam sad konkretno na šta tačno mislite. Ja retko kad ulazim sad sa njima u neke rasprave, dijaloge o komentarima, ali naravno ako neko odmah krene sa nekim pozitivnim stavom, možda sa nekom konstruktivnom kritikom koja je umerena, naravno da tu uvek može da dođe do normalne komunikacije. Sada ako je neko odmah na početku započne konverzaciju, tako da ti odmah možeš da proceniš da sa tom osobom ni uz argumente, ni uz šta ne možeš da dođeš do nekog zajedničkog rešenja, zaključka, kompromisa ili bilo čega. Tako da, ali smatram da jesu, mislim, opet kažem, neki dan... Samo mi kaži, da li je taj procenat tih hejtera manji? Pa da li je, u mom slučaju da, ja uvek vidim više pozitivnih komentara, ali naravno da postoje i ti komentari. Ono što je najveći problem je da u posljednje vreme ti hate komentari, da kažemo, dolaze od dosta mlađe dece nego što dolaze ovi pozitivni. Ne znam ko im je usadio toliku mržnju ili šta god, kako to uopšte nazvati, ja ne znam i da li toliko mlada deca mogu zapravo da mrze nekoga. Ali dolazi i to je, ja smatram, problem vaspitanja i problem roditelja, to jest da su roditelji ti koji nisu
dobro vaspitali te tu decu i nisu radili sa njima uopšte o tome šta su prave vrednosti, da zapravo i kada čujem na primjer da neki youtuberi zapravo koji možda imaju sadržaj koji nije namenjen deci su ti koji možda, kako neki kažu, uništavaju decu. Ja na svom kanalu stvarno nemam taj negativan sadržaj, ali poznajem ljude koji imaju. Ja također smatram da ako je neko dete lepo vaspitano, da ono zapravo bi samo znalo da proceni koji sadržaj za njega, a koji nije. Ili ako je previše malo, da roditelji treba da odrede koji sadržaj je određen, mislim koji sadržaj zapravo jeste za njihovo dete. Tako da opet tu na kraju krivim roditelje. Upravo se, ne treba YouTuberi da vaspitavaju decu, slažem se, ali očigledno ćeš imati, hteo ili ne hteo, misiju da kroz taj dijalog i taj fenomen o kom govoriš, mržnje na jako mladom uzrastu, to je vrlo zanimljiva tema. Možda za neku od sledećih predstava posle povuci potegni, sad da se bavite još mlađim uzrastom. I izvini Strahinja, zapričali smo se, a ti si ovde jedini sertifikovani šampion konkursa Evropa i ja. Da li imaš poruku za ovogodišnje kandidate, na koji način da pristupe ovom konkursu, imaš li neki savjet za to kako da se prijave tu sad na kraju i glasaju ljudi kada se pojavi njihov projekat i pojavi na sajtu? To će početi, evo samo tačno da proverimo, otvaranje od 1. februara do 5. marta, glasanje. Eto, samo mi kaži šta je tvoja poruka ovogodišnjim kandidatima. Samo uključi, molim te, mikrofon. Tako pa je, samo da što više uključe svoju kreativnost u to, jer u principu to je poenta takmičenja, da iskažu svoju kreativnost. Smatram da je ovo jedno od najboljih takmičenja koja mogu da učestvuju u tom periodu, s obzirom da ima mnoštvo tema, mnoštvo kategorija i mnoštvo načina da svoju kreativnost izraze. Mogu naučiti mnogo toga novog i mogu naučiti kako je raditi u timu sa nekim, za neke dalje životne korake. I eto, jednostavno, neki savjet ja da dam, jednostavno pustite svoju kreativnost da odradi posao. A kaži mi, tebi je više odgovarao rad u timu, pošto postoje neki delovi ili konkursi gde se pojavljuju individualni, naravno. Kažem, ili timovi, tebi je više odgovarao rad u timu? Zavisi od kategorije. Za ovo što smo mi radili, rad u timu je mnogo bolji jer se podelimo, tačno se zna šta ko radi, šta je čije zaduženje i imao sam tu sreću da od ova moja dva najbolja drugara tačno se znalo ko šta radi i nekako smo bili specijalizovani za određene segmente izrade videoigrice. Tako da na kraju ispalo odlično. Što pre očekujemo da igricu Reciklirka možemo da skiramo pa da čistimo đubre makar u virtualnom prostoru. Ja vam se zahvaljujem. Kažu, e sad to vi bolje znate, i Andrija, Milan, ja sam čuo da su, rekli su mi youtuberi da je kad je lepo vreme, napolju svetlo, 6 do 7 takozvani zlatni sat, pa kad hoćeš najlepše da izgledaš, da se slikaš u to vreme, okreneš lepo kameru, tad si najlepši, ne znam da li si najpametniji, ali si najlepši sigurno. Meni je ovo bio potpuno zlatni sat sa vama, uživao sam u razgovoru. Nadam se da vas nisam udavio kao moderator. Pozdravljamo sve one koji nas gledaju. Evo još jednom, ekskluzivno, jedini primarak u Srbiji kod mene, Evropski dnevnik. Neću da otkrivam lokaciju da ne bi neko došao da mi ga uzme. I ja vam želim puno sreće i u ovom čime se bavite. Nekako sam stvarno sad da ne zvučim ko ono matori teča, ono ćalaca, ono. Ponosan sam što sam pričao sa tako kreativnim mladim ljudima. Hvala vama, a o svim onima koji nas gledaju poručujem da Evropski dnevnik pogledaju na sajtu. Ako ste u srednjoj školi, tražite jedan primjerak, svaka škola će ga dobiti. Prijavite se na konkurs Evropa i ja, sigurno imate, samo malo razmislite, sigurno leži u vama neki rad koji može da vam donese vrednu nagradu, putovanje po Evropi, proći će i ova korona, moći ćemo normalno da putujemo. I vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala još jednom i ćao. Hvala, ćao. Vidimo se. Hvala. Zdravo.